47-godišnja Terika Mašić iz Đurđeva se već 7 godina bori sa karcinomom, imala je 8 operacija, a njena borba traje i dalje. Jako su skupi lekovi. Ono što joj treba, to je sirovo voće i povrće, znači zdrava ishrana. Koje melju u blenderu i to koristi u svakodnevnoj ishrani. Da. Jako su joj skupi lekovi. Jako skupi lekovi. To su lekovi koji se uvezuju, a kod nas nisu legalizovani, tako da doktori ne mogu da im prepišu to na recept i onda se snalaze kako znaju i umeju. Pored ove teške bolesti, Terika ima oštećen sluh, isto kao i njen suprug i najmlađe dete, a upravo ovu humanitarnu akciju je pokrenula takođe osoba sa oštećenim sluhom, njihova prijateljica Mirjana Vuletić iz Obrenovca. Upoznala sam Teriku na jednoj prvoj. Bilo mi je jako žao, pošto se baš muči sa tom teškom bolesti. Ima troja deca. Zajednički prijatelji me zamolili, ako mogu da pokušam da organizujem humanitarno veče, pošto poznam ove pevaše, oni su moji prijatelji. To se nalazi među gluvima, gluvo društvo. Oni nemaju takve mogućnosti da organizuju nešto ovako. Iako Terika živi u Đurđevu, restoran koji bi im izašao u susret su pronašli tek u Novim Banovcima. Oni nisu mogli da nađu ni restoran, niti bilo kakvu salu, čak ni humanitarno da im neko izađe u susret, da daju recimo neku salu gde se igra odbojka, da kažem, ili sport, niko nije htio da izađe u susret. Međutim, kad su nas pozvali, pošto je Mirjana dolazila ovdje par puta i vidjela je da se ovdje, znači, imaju neka dešavanja, kad su nas pozvali, prosto kažem vam da nisam mogla da ostanem hladnog srca na sve to. Akciji su se odazvale grupe Srpska tromeđa, Momci Bukovice, Krajiški biseri, Balkana, kao i solisti Mile Delija, Jovica Pupovac i drugi. Od srca želim Terike da se oporavi koliko se god može i da večeras mi pomognemo koliko god možemo. Cena ulaznice sinoć je bila 350 dinara, a večeras je 200. Ukoliko želite da pomognete u Terikinom lečenju, novac možete uplatiti i na žiro račun Erste banke na ime supruga Milorad Mašić 340 320 29 079 20.